Majstore, kako ste i ste se umorili? Evo, vrlo dobro, vi? Mi tražimo, tražimo mlade ljude koji će nešto da nam kažu, da razgovaraju s nama. Pa ima, može da se nađe. I šta rade mladi ljudi ovde u Ljuljcu? Pa rade, bave se poljoprivredom, stočarstvom, sve pomalo. Rade u gradu isto, zapošljeni su dosta njih. Znači rade i u gradu i onda ovdje obavljaju ove seoske poslove? Jeste, jeste. I nije vam teško? Nije, nije. Nije i lepo je da se živi i može da se živi. I omladin ima dosta i dece. Znači, momci se žene? Žene se. Većinom ima oženjenih. Hoće devojke da dođu ovdje? Pa hoće. Meni je moja došla, mislim, iz Deževskog puta. Iz grada je malte ne došla u selo u Ljuljac ovdje. Je bilo teško da se ubedi mlade da dođe? Pa nije, ona je volela. Isključivo sama je želela to i došla. To znači da je volela vas i onda zavolela i selo? Da, tako je. A šta se radi ovih dana? Ovako? Pa ovih dana poništa, seoski. Nema nešto, Bog zna, spremamo se za sezonu sad na proleće. Leto uskoro će da dođe i to, da izvodimo po neke radove i to. Spremate se verovatno za prolećnu setu? Jeste, tako je. Šta to sve podrazumeva? Pa sve ovo, na primjer, teramo đubre, stajsko ovo, sejemo kukuruz, vrteve spremamo, luk i tako. Je li zemlja ovdje plodna? Jeste, dosta je plodna. I znači to da može sve da rodi? Sve, tako je. A šta je sa voćem? Voće, ima dosta. Ove godine nije bilo rodilo, ali iz ovih godina je znači rodilo. Znači šljiva, kruška, jabuka. A gde ste vi krenuli? Ja sam krenuo da idem da kupim malo soli i šećera. Samo soli i šećera? E, to. A nešto slatko? Pa dobro, to ćemo da vidimo, znaš, tek. Nešto za suprugu imali? E, bojim, malo poteže. Što? Pa neće da radi, šta da radi. Šalim se, živi, pošao sam malo u prodavnicu, da kupim malo namirnice i tako pa nešto. A šta vi radite ovdje na selu? Čim se bavite? Pa je, šta ti kažem, držim krave, eto tako se mučim. Koliko krava? Imam jedno 5 krava i to ti. O, dobro je. Kako dobro, s toga se ne živi. Boga mi nije, ovdje se 5 krava. Toga se ne živi, toga nema. Plati porez, plati struju, plati internet, nemaš ništa. To je, i ako izidje, to je dobro. A kome prodajete mleko? Dajemo ovim mlekari Golub ovdje, Pendiću. Jeste zadovoljni kako to Golub radi, otplaćuje? Pa sa isplatom jesmo zadovoljni, redovanje se tiče toga, a sa cenom vola nismo. Mogla bi cena da bude malo veća, ili tako? Koja je to cena? 38 dinara, aj kažem. Šta da kupiš sad za 38 dinara, ti kupiš litar mlijeka za 38 dinara? To je nikakve cena. A? Realno. A što se tiče isplate, redovanje na svake 15 dana, ono što predaješ, on ti isplati. Rekuše da imate 85 godina. Jeste. 85 godina, ja još idem i radim, idem i u čašiju i pomažem ovdje i krave i sve to. Znaj. A šta sve radite ovdje u selu? Sve. U poljoprivredi, u stoci, u svečemu. Ovdje je veliki narod, radnici, kućnici, vidite to, sve su oni. I mlađi kad smo bili, i stariji, to je selo čuveno Ljuljac. Ljuljac. I prirodno što je iznešeno, i pitomo, i bogato, i narod pošten, radan, kućen, i sve to. Pa još smo dobro, hvala Bogu, imamo još i omladine, i ove dece, i tako. I nije vam teško da radite u tim godinama? Nije, nije. Nije, ja sad mogu da odem izutra na to brdo i tamo dok leoću imam jedno imanju, poljice, idem i tamo. Niko nije više, mislim, snage i posla uradio i peške je prošao nego što sam ja. Najprije smo išli u poljanu. Nosili sve da prodavali, onda nije bila počele fabrike u Pazaru, nije se imao kom dole. Sve imalo, nego u Poljanu, pešteru gore. A sve je išao ovaj kraj. I za dinar
sve peške odavle do na poljanu povedi kljuce i jasko. Ali bio je radan narod i danas. Ej, kako nekad, kako nekad. Nismo imali ništa, ni ljudski kuće, ni ljudski ništa, Boga mi. Sve smo to posle izgradili. Ništa ni imalo, Bog me. Kako sam ja došla, to se, u kuću su bili napravili, nisu bili se ni uselili i tako to bilo. Posle smo pravili i mučili se i sad smo baš dobro. A nekad, Boga mi, svako jako. Svako jako bilo. Kako to nije si imalo? Čekaj. Pa kako, ni imalo ništa. Ništa ni imalo, ni televizor, niti ovo sve po sobama, sad ova lepota i ovo što je kod svakoga. A to najprije ni imalo, ni grd, ni kreveti, po dvoje troje spavuje. Boga mi, tako ti je to bivalo. Mi smo stvarno, neđe i malo bogatije malo, ali mi smo tako bili, od Boga mi smo mnogo posle radili. A šta si sve radili? Imala sam sve krli. I žnjeli, i ovo, kosili, i plastili, i vukli sijeno, i svašta se mučili, svašta. Sve sam mogla da radim, ali kada svežem snop, to nisam umjela. Nisam, moja je svekrva to radila, pa znaš kako, nikaki čovjek ne bi to uradio, a ja nešto nisam mogla to da sviknem. A drugo, bo mi sve sam radila. Išla sam sa mužom i po selu smo pravili kuće, da skućimo, što kažu, i... Ali šta ćeš? Vi morala je. Da, morali ste sve da radite. Sve sam morala da radim. Sve vala. Ja sam dijete tu ostavila, povila ga u Kolijevku, a čak dole sam išla mimo Vija Livada, sprem prodavnice donati. Podnijela, morala sam donosim ručak, nije imao ko dolar ljudi radili, kopali. Kad sam došla, ona se prevrnula s Kolijevke, ali sreće imalo na lučac, pa nije moglo baš da se uguši, dalje je bilo, ali Boga i opet se čuvao. Ja morala sam da idem, to nije kasadanje što neće, one neće, gotovo. Pa jeli ne jeli, a mi smo tako morali. Muzli krave ručno, sad jok, sve mašine, sve zgoda. Koliko je krava tada imalo u štali? Pa, se pa po 3-4, Boga mi, neko imao i više. Mi nismo mnogo, po 3-4, najviše nismo više, a vi su neki imali, Boga mi, dosta. Sve to ručno i muzi, vari, varaniku, nu i siri, kaj mačina ne vikela i sve tako. Znači, po cijel dan na nogama. Po cijel dan, Boga mi. Po cijel dan, vala dijete, da Boga se više no ne povratilo. Sad je ovo gospodlu, hvala Bogu, iako je mene je milo. Nek' vremo vam omladina preživi, nije kaj mi išto smo najprije.